Kada smo na terenu i još kod domaćina kakav je Goran Eror, onda tražimo priliku da sa istim razgovaramo o vršidbenoj godini i o svemu onome što ju je pratilo i što mladi poljoprivrednik iz Rivice može iskustveno i da obradi na najbolji mogući način, jer ujedno radi posao koji mi radimo i u kojem dobija samo pohvale za svoj rad. Ove godine? Da. Pa ove godine... Jedino što možemo reći da je dobro, to je cena junadi. Evo, sad treba da prodajemo ovaj junad, tako da ovaj, ako govorimo ovaj, o cenama, tako kao i svi u poljoprivredi, možemo reći da 3,10 € koliko se sad meri, nudi za živu meru ili živu vagu junadi, je nešto što je ovaj, ajde dobro, ali ako uzmemo obzir da je opet s druge strane i telac poskupela, onda možemo reći da smo opet na istom. Tako da manje više, ovaj, ovo je jedna prosječna godina i ajde, šta da radimo, jednostavno moramo i u prosječnim godinama da se nosimo sa tim, tako da trudimo se i dalje da radimo. Mi ćemo i dalje raditi kao i do sada, dakle dat ćemo maksimum i što se tiče ovaj, đubrenja i što se tiče semena, uvek sejemo deklarisano semen, išli sa tavana i prema tome ovaj, nadamo se da ćemo evo, još jednu godinu izgurati i da ćemo dočekati neka bolja vremena. Poljoprivreda je lutrija. Da li se Goran kocka? Pa kockaćemo se kao i svi, da nešto moramo nažalost odmah da prodamo, imamo nekog duga, imamo neke kredite i to je ono što moramo da prodamo ovaj, odmah sada, a ovo, sve što pretekne ostavit ćemo na lageru pa ćemo čekati. Pričao sam s nekim ljudima, kažu upućeni u ova zbivanja da postoji šansa da negde u decembru, možda čak i januar pšenica ode na gore, malo gore, oni kažu da je realno da bude negde oko 25 do 30 dinara. Probat ćemo da se kockamo pa da vidimo. Dakle, ponavljam, moramo nešto da prodamo odmah, a sve što preostane, ovaj, sačekat ćemo, pa ćemo probati da vidimo, možda ostvarimo neku malo bolju cenu. To je ono pitanje, prodati ili predati žito? Pa kažu, neka nepisano pravilo je da trećinu treba prodati odmah, jer tako i na neki način se razdužiti, jer samo po sebi žetva je trošak. Ovaj, tako da imamo ozbiljne troškove, moramo se tako, trećinu sigurno prodati, trećinu ćemo prodati tamo negde do setre pšenice, jer će nam biti potrebna sredstva da obavimo setu, da kupimo seme, da kupimo đubrivo i slično, a trećinu ćemo ostaviti prinosa da se kockamo tamo negde za januar mjesec, pa da vidimo, možda nešto i ostvarimo. Pa hektolitar je tu negde oko 75-76, zavisi od sorte do sorte. Na ovoj parceli trenutno imamo 7 sorata ovaj, različitih kompanija i upravo tako kako je i različito, tako se šareni i hektolitar i prinos, ali generalno je, ajde da kažemo, taj neki ovaj, stav da je tu negde oko ovaj, negde po 6,5 do 7 tona po hektaru prinosa, kažem hektolitar opet tako 75-76, vlaga je 12 i možemo reći tako, jedna prosječna godina, s obzirom da smo pretprošle godine na istoj parceli u istom periodu ovaj, imali negde oko 9 tona po hektaru, onda možemo reći da je eto, za koliko za 2 tone po hektaru manji prinos. Tako da ovaj, uzeš u obzir sve okolnosti, uzeš u obzir da smo đubrivo i seme, koje, ovdje smo seme plaćali ovaj, negde oko 100 dinara, 108, 109 dinara ovaj, bilo za kilogram ovaj, deklarisano seme, ovaj, đubrivo smo uzimali postoji nešto, pšenica je sada 19-20 dinara, kao i svi kažem, jedna teška godina, ali borimo se, šta da radimo, tako je kako je. Je li Sremci završavaju žetvu? Evo, biti gotovo. Pa ja mislim, evo, ove godine smo mi ostali za kraj, što se kaže, kao šlag na tortu. Da. Što njive skinute, ti ostali za kraj. Pa zato što, ovaj, imamo taj, da kažemo, ovaj, kao mini žetveni dan, tako, ili neki mali dan polja, gde se svi okupimo, ovaj, kompanija Kite promoviše ovaj, rad John Deere kombajna, tu je prilika da čujemo i da vidimo neke ovaj, nove detalje i neke nove stvari. Savremena mehanizacija kao i uvek je važna, stoga i kažem ovaj, upravo iz tog razloga zajedno u saradnji sa kompanijom Kite to radimo. Tu su i ostale kompanije RVA, Lidea, Delta Agrar, ovaj, kažem, ukrstili smo koplja, ali sve je to manje više tu, dakle prinosi variraju za nekih možda 10-15%, hektolitar vrlo malo, kreće se, eto, kažemo, od 73 do čak 78, ali tako. Ovaj, ali sve je to otprilike tu negde, mi smo dali sve što je bilo do nas, Bog je rekao tako kako je bilo, prema tome jedna godina iza nas, pa idemo dalje. Jesu Sremci zadovoljni? Pa ne možemo biti zadovoljni u ovakvoj godini, ali dobro, tako je kako je, idemo dalje. Kažem, nismo potpuno se zadovoljni, cena je ta koja nam, ovaj, kao i svima, ruši ovaj, sve nade i snove,
možda će se nešto i promeniti, pa će, kažem, sačekat ćemo se trećinom roda, kockaćemo se pa ćemo vidjeti, ćemo nešto stvariti. Jasno je kao dan da godina nije bila naklonjena proizvođačima strnih žita i da će morati čekati sljedeću godinu za novo dokazivanje. Ali ipak ljudi koji rade ovaj posao, kao što ga radi Goran Eror, naučili su na probleme svakojake vrste, pa i ove. Tako da će sigurno izaći i jači i bogatiji iz situacije u kojima godina za proizvodnju pšenice nije bila blagonaklona.